Kad čuje Ana Brnabić da je ovakvi napadaju, može da bude sigurna da je mnogo toga dobrog u životu i političkom radu uspela da postigne. Dakle, nije najveći problem što, naravno, neznalice ni toliko nisu ispratile, pa ne znaju da i Savez vojvođanskih Mađara podržava naš predlog i glasaće za Anu Brnabić. Nego slušajte samo nekoliko reči na što je ukazao ovaj čovek kao veoma važno, za što se on zalaže. Razboritost, kultura, tolerancija, ne valja ulično ponašanje, ne valja ulični ili uličarski rečnik. E sad samo pogledajte tog čoveka. Reč je onome koji u prošlom sazivu u ovoj sali pokazao isključivo vrištanje, divljanje, fizičke napade na druge narodne poslanike. Ni sam ne zna koliko se puta zaleta ovde u pokušaju da se sa nekim fizički obračuna. Mi nismo ni počeli rad u ovom sazivu skroz, a on se ovde zaletao na predsedavajućeg, na vas, profesore, ovde udario policajca, cela Srbija gledala kako je divljao i on je sada primer čega? Razboritosti ili kulture? Ne, pre će biti tolerancije. Time što je pokazao sirovo uličarsko ponašanje, sirov uličarski rečnik, pa juče na tom snimku, kad je napada ovde Stojana Radenovića i policiju, čuje se kako ponovo psuje mater. Kao Dragan Đilas s nama kada smo došli da položimo zakletvu. Čulo se dva puta kako to kaže. A on će da govori o tuđem rečniku. O krađi izbora. O krađi izbora. Da govori čovek koga zovu Solunac. Koga zovu Solunac zbog krađe glasova, zbog krađe izbora. Ne znam samo da li je psovao mater tako kad se javio iz Soluna. Da kaže uzmite moju karticu, glasajte u Skupštini Srbije. Da li je tako tada takođe psovao mater? Jer je počeo da psuje mater tek ovih dana u našoj Narodnoj skupštini. Da priča o krađi bilo kojoj, čovek koji je uspeo da ukrade ceo jedan bulevar. Jer onda kad je uzao sve te pare i stavio svoje džepove onako sočno i opsovao mater svima nama koje je opljačkao u ovoj zemlji. Dakle, pokušao je da uvredi Anu Brnabić dodatno danas s onim nekim aluzijama na sarmu, je li tako? Koliko je to pristojan čovek, koliko je to kulturan čovek, dovoljno vam pokazuje njegov glas. Otupe od urlanja i vrištanja u prethodna dva dana. On sad zvuči kao da mu je neka sarma u grlu zapela. A dobro je dok je sarma, dok ne zapne ponovo neki bulevar.